tigra. Aha. Su nešto rekli da vidimo koliko je to, pošto ima zapisnik od vatrogasnog, otprilike šteta i to. Pa su oni rekli iz tigla da otprilike kažemo šta je izgorelo. A koji su... tigar? Tajers? Tajers, da. Da. A sa kim, ko vam je to rekao? Pa sin dole radi, pa onda su mu oni rekli hoće nešto da pomognu, da neka sredstva dadnu, ali kaže da vidimo koja je vrednost, pa da vide koliko može da odvoje. Okay. Da nam i oni dobro, pomogu, svaka čast. Da mogu i da. Tu da budem zahvalan. A ovo ste dobili isto? Da, da, to... To nije iz firme tada što da sam spremao neku sušinu da radim za auto, međutim sam izgori i onda... A ovo je sve propalo? Da. Što je moglo da se gori, se gorelo, znači... Sve što je moglo da gori, gorelo. Da. Zetak, gde radiš ti? Tigar. Tigar. A, njemu su obećali? Ne, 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 sinu, on je na posao sad u prvoj smeni. A ti u Tajersu ili u... Da, da, Tigar Tajers. Hoće li da ti pomognu oni gore? Pa, ne, meni, sinu su Šuraku su obećali da pomognu, ja nisam ni tražio pomoć. Pa dobro, pitaj. Pa ja tamo preko neke kolege i smenu tamo, ono nešto ti da se skupi, a... Tražimo... Ima li drugari, prijatelji, da te pitaju da hoće da pomoći? Da, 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 dolaze ljudi, pitaju, hoće da skoči sati da dođu drugari, kolege da pomognu da podignemo crep, da završimo ovo pre nego kiša da nas stigne. Da, ima i od sina dosta drugari, ima njih 5-6, stalno su tu, znači prvo ovaj sud je bio da se izbaci. E pa to, hoće li dođu da pomogu? Da, da, dolaze. I sela ovde ili... Ne, uz mene rade u Tigarcu, pa kad dođe... A, s posla, da. Sa posla dođe popornije pomoć. Kako prate s mene, pa koji može on dalje podati. A što je izvorci, kad? Gde su izvorci? Udokle znamo me izvorci, mo su za vojci. Niti se neko nije izvorci. Niko? Nisu dolazili. A kmet? Niko. Ja doduše nisam ni išao gore da nešto, jer nemam vremena, pošto jurim stalno materijal ovo. Da, da. Tu se radi i onda... Ako neko dođe, hvala mu što je došao. Vi? Mesna zajednica nije pokazala. A pa ja sam prošao i otišao sam u selo. I pitao sam, svi znaju gde je. Da. Svi znaju, ali kao mesna zajednica nije pokazala interesovanje da pomogne. Niko nije došao. Pa verovatno zato što je kuća ovamo, što se kaže, ni na nebu ni na zemlji. Nije ni u Krupac. Pa dobro, vi se vodite kao izvor. Selo izvor, da. Da, ono za glasanje kad su bili ono da dolaze, tu su došli, kad je trebalo da bude, da uzmu ko za koga ili to, da, aha, ko izlazi na glasanje. A šta vi kažete, nešto ste? Pa ne, ja sam, neki smo rodbine, braćo, zajedno radimo, koliko sam mogao, pomogao sam sve što radimo. I u firmu smo se organizovali malo, će bude kad bude oko platu da mi pomognu malo financijski i tako da. Ima još jedan kolega, ali oni se trenutno na poslu, oni stalno tu. Evo već 3-4 dana stavljamo. I vi, vas 4-5, ovo sve radite sam? Ne, dolaze još. Bili su i kolege. Bili su dobre, ima 5-6 dečaka. Bili su njegovi sinovi, bili su... Na poslu, oni, na primjer, su u prvu smenu, a popodne dođu pa se radi. Da. Tako da organizujemo se uvek da nešto... Relativno brzo smo se organizovali. Pa da, puno ljudi i onda brzo i poslu. Da, a gde radite vi, u kojem delu u Tigar? Ja sam u Tigar Tajers. Konfekcija. Vidim ove tigrove cipele. Da. A šta u konfekciji? Ja sam konfekcioner. Radnik? Radnik, da. A ko je ovaj dečko? Dobri. Kolega. Ovo je gorivo. Da, pa mora malo da ima da se... Svaka čast. U trupcu ima da je onaj dečko u trupcu žive, ali su sa zetom kolega. Čekaj tebe, znam, futboler. Dobro, i sad igraš. Pa podgojoš i se malo. 100 kilo čista mišići na masi. Dobar si igraš bio. Ima ga i ovaj dobe, kao ga bio? Neće, on se sramio. Nije fotogeničan. Kao ga šta bio? Nema na RTS, samo na... Ajde, ajde. Lokalno. Ajde, ajde. Da u krase da vam si gleda neko na kada. Ajde, pozdrav. Pozdrav, sad ću ja tamo da ga snimim.
A da li ovaj tamo lager? Dođi, dođi, šta se kriješ? Tražimo humane ljude koji hoće da pomognu. Zdravo. I on je Tigrovac. Ništa bez Tigrovci, gledaj rukavice ima. Pozdrav ljudi. Samo napred.